Taekwondo klubu Beograda zadovoljni su radom i rezultatima u prva 4 meseca ove godine. Oni mlađi imali su zapažene nastupe na domaćoj i međunarodnoj sceni, a oni stariji su stekli zavidno iskustvo nastupima na velikim takmičenjima kako je prvenstvo Evrope. Slika koja dovoljno govori da je ovaj sport sve popularniji kod mališana, a najbolja je preporuka roditeljima koji se još uvek dvoume gde da usmere svoju decu. U Taekwondo klubu Beograda trude se da one najmlađe upoznaju sa svim tajnama ovog olimpijskog sporta, ali ono što je najvažnije da ih na vreme usmere na pravilan i pred svega zdrav način života. Dvojica najmlađih tekvondista iz Taekwondo kluba Beograd, da čujemo najprej kako se zovete. Nikola Petričić. A koliko imaš godina, Nikola? 6. A ti? 5. Zašto se ti baviš tekvondom? Zato što je bio jako dobar sport i svi ga vole zato što je borilački i tu mogu još da se dobivaju medalje. Ako pobediš, ako izgubiš, dobiješ srebrno, ako pobediš, dobiješ zlato. A ti imaš puno medalja, 2 zlatne i 1 bronzanu, je li tako? Da. Koje su ti omiljene? Pretpostavljamo ove zlatne, je li tako? Meni je najomiljenija ova. Ipak ta bronzana? Da, zato što ima ovaj veliki statu. Bravo. A reci mi, jednog dana ćeš biti prvak Evrope, sveta. Da. Hvala ti, puno sreće. Kako se ti zoveš više, Nikola, tako? Koliko ti imaš medalja? 4, ali kod kuće imam još jednu. A koja ti je omiljena? Ova najveća ili ova zlatna? Ova najveća. Ta najveća je omiljena, tako i Šapca. Tamo si bio drugi, je li tako? I ti ćeš jednog dana biti prvak Evrope i sveta, tako? Zašto baš tekvondo, zašto voliš ovaj sport? Zato što je divan i vaska. Čujemo još 2 mlade takmičarke Taekwondo kluba Beograda, čujemo kako se zovete. Petra Čirović. Teodora Radak. A koliko ste to medalje do sada osvojile? 18. Ukupno 18, a postoji neka najdraža? Pa, da. Sa kog takmičenja? Iz Nemačke. A koliko se dugo baviš Taekwondom? 1,5 godinu i po dana. Zašto baš ovaj sport? Zato što se stiče drugarstvo i volim borilačke veštine. Super. A ti koliko se dugo baviš ovim sportom? 8 meseci. 8 meseci. Koji pojas imaš? Žuto-zeleni. Kad će biti crni? Za neku godinu, ili tako? Da. Reci mi, koja je tebi omiljena medalja? Sa zadnjeg takmičenja u Sloveniji. Koliko ukupno imaš medalja? 7. Čujemo još 2 takmičarke Taekwondo kluba Beograda, čujemo kako se vi zovete. Milica Krnjaja.
Nađa Stojčević. Koliko ste do sada medalje osvojili? Ja sam osvojila 3. 3 medalje. Postoji neka najdraža? Da, sa drugog takmičenja ovo. To je prvenstvo gdje je to održano u... Ne piše, je li tako? Bila je bronza u Inđiji i tako dalje i tako dalje. Imaš zeleni pojas, je li tako? Kada će biti crni? Biće za nekoliko godina. A reci mi, zašto baš ovaj sport? Zato što je borilačka veština i zato što se družimo i zato što ovdje mogu da steknem iskustva i mogu da dobijem medalje. Imaš dosta drugara ovdje? Da. Hvala ti puno, Nađa. Gledao sam nekoliko tvojih borbi i deluješ ovako zaista dobro na tatami, je li tako? Koliko dugo vežbaš ovaj sport? 3 godine. Zašto baš taekwondo? Zato što je borilačka veština. Voliš borbe i forme ili samo borbe? Samo borbe. A reci mi, do sada koliko si osvojila medalje? 15. Ukupno 15. Da. Postoji neka najdraža? Da. Iz Nemačke. Kad će biti titula prvaka Evrope, sveta? Uskoro. Jednog dana, tako? Da. Evo još 2 dobre drugarice, tako? Kako se vi zovete? Natalija. Katarina. Natalija, imaš 3 medalje oko vrta, tako? Sa prvenstva Beograda, a ove 2 su bile, ne piše, ali srebrna i zlatna, tako? Postoji neka najdraža medalja? Da. Koja? Ova. Ta zlatna? Da. A koliko ti imaš godina? 6,5. Koliko dugo vežbaš taekwondo? Godinu dana. Zašto baš ovaj sport? Zato što osvojim puno medalja i upoznam nove drugare. Imaš puno drugara ovdje, tako? Da. Dobro, a ti imaš puno drugara? Da. Reci mi, do sada 2 medalje, tako? Da. Postoji neka najdraža? Ovo. Obje su zlatne, tako? Da. Koliko si dugo baviš taekwondom? Pa nekoliko mjeseci. Zašto si se odlučila baš za ovaj sport? Pa zato što je borilački i zato što osvajamo medalje i trofeje. Vanja Jakšić. Novak Milaković. Kakvi ste đaci? Ja sam vrlo dobra. Kakav si taekwondista? Ne znam. To drugi neka kažu, tako? Koji pojas imaš? Žuti. Kad si počeo da se baviš sportom? Početkom 4. razreda. A reci mi, koliko si do sada nastupao, koliko puta na takmičenjima? Samo 2 puta. Voliš više borbe ili forme? Volim borbu. Ti si borbaš. A reci mi, imaš neki omiljeni pokret, neki omiljeni potez u taekwondovu? Ne znam. Ne znaš, neki dolio, neki nerio. Šta ti je oko omiljeno? Pa nemam i omiljeni. Ništa specijalno, tako? Hvala ti puno. A ti? Imaš li ti neki možda omiljeni potez u taekwondovu? Ne. Ne. Imaš neku specijalnost, šta više voliš? Da udaraš rukama ili nogama?
Nogama. A reci mi, koliko do sada si zabeležila nastupa na takmičenjima? Koliko si do sada nastupala? 2. I 2 medalje? Da, zlato i srebro. Gde je to bilo? Srebrna je bila na Banjici, a zlatna je bila u Zemlji. Reci mi, zašto baš ovaj sport? Zbog čega bi ti preporučila ostaloj djeci da se bave tekvondom? Pa zato što mi sviđa i zato što je borilačka veština. Koji ima dosta medalja oko vrata, nekih 10-ak, ali ima ih još kod kuće, ili tako? Ne. Nema, to je sve. Koliko ukupno? 12. Kako se zoveš? Vuk. 12 medalja, ali postoji neka najdraža do sada? Ova iz Nemačke. Znači, to je bilo prvenstvo, ili tako, u Nemačkoj? Da. Tu si osvojio bronzan? Da. Kako je bilo tamo? Pa dobro. Jedno veliko iskustvo za tebe, tako? Da. Je li isto boriti se protiv stranih takmičara ili protiv domaćih? Je li teže ili lakše? Teže. Teže. A reci mi, koliko si borbi imao tamo? 3, a izgubio sam prvo. Izgubio si prvo, tako? Dobro. A koliko se dugo baviš ovim sportom? 2,5 godine. Zašto si izabrao baš ovaj klub? Zato što volim borilačke veštine. A reci mi, jednog dana možda prvak Evrope, sveta, kakve su ambicije? Da. Ajduković je do sada osvojila jednu bronzu i srebrnu i zlatnu medalju, ovu nisam vidio na kraju. Pa da čujemo kako ocenjuješ tvoje nastupe na tim turnirima. Pa meni se čini da sam dobro nastupala. Dakle, 3 medalje, zapažen nastup, tako? Pa, da. Koliko se dugo baviš ovim sportom? Pa oko godinu dana. Zašto baš ovaj sport? Zato što volim da se borim. Reci mi, da li si možda imala neke situacije u školi da te neko napadne pa da se ti odbraniš? Ne. Dobro, reci mi, ko je tvoj specijalnost kada su borbe u pitanju? Koji ti je omiljeni potez? Pa ne znam. Mnogo ima poteza, ne znam sve. Svi ti se sviđaju? Da. Kakve su ambicije? Jednog dana prvakinja Evrope, sveta? Možda. Bueno.
takmičara koji su nastupali na nezvaničnom svetskom prvenstvu u Nemačkoj za mlađe kategorije. Najprije čujemo vaše imena. Mihajlo. Milica. Mihajlo i Milica, šta je bilo u Nemačkoj? Srebro. Jel ostaje žal što nije zlato? Da. Kako je izgledao tvoj put do srebra? Pa ne znam, pobedio sam jednoga i onda sam izgubio u finalu. Jel si se vredno pripremao za to takmičenje? Da. Je to sada tvoje ovako najznačajnije iskustvo kada su međunarodni turniri u pitanju? Da. Bio sam još i u Mađarskoj i u Sloveniji, ali ovo je bilo, u Nemačkoj bilo nešto najbolje. Reci mi, koji su ovako važni rezultati koje si do sada osvajao? Pa ne znam, isto sam bio drugi u Srbiji i to je to. Ovo je ipak dobar rezultat, tako? Da. Da čujem i tebe, šta je bilo u Nemačkoj? Srebro isto. Jel ostaje žal što nije zlato? Pa da. Gde je zapelo? Pa ne znam, nisam toliko... Nisi radila analizu, tako? Jel si se dugo pripremala za to takmičenje? Pa jesam, ali... Dobro, u svakom slučaju jedno lepo iskustvo za tebe za neka buduće takmičenje. Šta ti to očekuje na nastavku sezone? Pa, bit će dobro. Koja su značajnije takmičenja na koje ovako tipuješ? Pa, to u Nemačkoj, Sloveniji i u Mađarskoj. Reci mi, koliko se dugo baviš ovim sportom? 2,5 godine. Zašto baš te blonde? Pa, zato što je borilačka veština, olimpijski sport i dobro. Mnogi ističu da je ovo pravi muški sport, ali očigledno ima i dosta devojaka, tako? A ima više devojčica nego dečaka. Znači, popularan je kod devojčica? Da. Jovana Petrović, Tekvondo klub Beograd, naš reprezentativac koji se nedavno vratio sa prvenstva Evrope u Azerbejdžanu, pa da čujemo najsvežije utiske iz Bakua. Nažalost, zapao mi je jako loš rep što se tiče prvenstva. Prvo kolo mi je zapala Hrvatica koja je jako dobro plasiran takmičar što se tiče Hrvatske. Da sam prošla nju, opet bi mi zapao drugi takmičar koji je jako dobro plasiran što se tiče olimpijade i svetskog prvenstva. Ona je prvi nosilac medalje su Maja Manc. Ja se pokazala što se mene tiče najbolje u svetu i nastavljam dalje i želim i dalje da grizem napred i da osvajam medalje. Dakle, ostala si bez medalje, ali si imala jedno lepo iskustvo za neka buduća takmičenja. Da, i jako sam se sprijateljila sa ljudima iz reprezentacije, jako sam bila podrška drugima i jako sam prvi dan radila i izgubila meč. Nekako smo bili složni i krajnji ishod je bio 2 medalje. Milica Mandić je osvojila drugo mesto, dok je Ana Bajić osvojila treće. Imali smo 6 takmičara koji su radili borbe za medalje. Nadam se da smo ih podržali i nadam se da ćemo u narednom periodu biti još bolji i još složniji. Upravo to čujem da je atmosfera u timu bila zaista na visokom nivou i da je to bitno uticalo i na raspoloženje naših takmičara na tatamiju. Da, jako smo ih podržali, bili smo jako složni, čak smo u nekim trenucima bili glasniji od Hrvata koji su bili mnogo brojniji od nas. Podržali smo svakog borca jednako, iako smo imali nekada polufinale i finala, to jest borbe za medalje koje su bile u isto vreme. Mi smo bodirili jednog takmičara i čim se završila ta borba, odmah smo prešli da bodirimo drugog. Tako da mislim da smo baš dobro i napredovali što se tiče i složnosti i celog sporta. Što se tiče tebe, ovo tvoj prvi debitanski nastup na velikom takmičenju je bilo još ranije? Ne, i ranije. Ovo mi je 3. evropsko prvenstvo. 2008. godine sam se plasirala do borbe za medalju koju sam izgubila od iste takmičarke su Maja Manc. S tim sam osvojila 5. mesto. 3 puta sam bila balkanski šampion i 9 puta prva država. Da postoji neka najznačajnija medalja do sada? Meni za sada balkansko prvenstvo, a nadam se da ću u narednom periodu osvojiti ili evropsko ili svetsko. Neki kažu da je čak teže osvojiti prvenstvo Evrope nego sveta, je to tačno ili? Da, 90% ljudi iz Evrope su prvaci sveta. Jako su spremni i mislim da su nadmašili čak i Koreju iz koje potiče tekvondo. Dakle, ni oni više nisu baš velika velesila, tako? Ne. Mislim da je Evropa baš dosta napredovala i mislim da imamo najkvalitetnije borce. Koliko se dugo baviš ovim sportom? 19 godina. Zašto baš sport? Jednostavno atraktivan je, zavolela sam ga, tata me je vukao dok sam bila, što se
što se kaže, malih nogu i jednostavno želim da prestane treniram dok ne budem uzela neku veću medalju, to jest pokušat ću dati sve od sebe i jednostavno želim što više da napredim u tome i to me čini srećno. Osim toga što vežbaš na ličnom planu, vidim da nesebično deliš savjeti ovim klinicima, ovim najmlađim polaznicima, tu su klinici od 5-6 godina, vidim da upijaju ovako baš onako kako treba. Pa najvažnija je podrška što se mene tiče. Ako imaš podršku nekoga ko je pre svega šampion na bilo kom polju, mislim da to moju pozitivnu energiju i moj rad mogu da prenesem na drugi. Jako mi je bilo drago da bilo ko od njih postane šampion sutradan i da ja možda budem nekim delom zaslužen za to. Nije lako držati disciplinu među ovim najmlađima, tako? Kako se tu snalaziš? Nije, ali pozitivna energija i nekako kad se unesete, onako date 100% sebe, možete da izdržite i s onim najmlađima od 4-5 godina djeca mogu da vas slušaju i mogu da daju svoj maksimum i uz igru, ako ne uz neki onako ozbiljniji trening, više može uz igru da se nauči tehnika i da se izlazi na takmičenje i da se stvore dobri borci. Ovo je možda šansa da pozovemo sve one roditelji koji se dvome na koji sport da pošalju svoju djecu, da je tekvondo možda pravi sport za njih. Pa ja mislim da da. Zbog čega? Pa jednostavno dete može da se razvije jako dobro u tekvondo i može da stvori svoju ličnost kako, to jest u borilačkim sportovima, jako mogu da djeca izgrade svoju ličnost drugačije nego u bilo kom drugom sportu. Tako da i atraktivan je i postoji mogućnost osvajanja velikih medalja i dobiti, tako da mislim da je tekvondo prava stvar. Ono što je najvažnije je zdravlje sport, vidim da su svi razgibani, špage rade kao od šale. Da, da. I mislim da svako dete može da uspune nečem, svako dete može da posle tekvondo ode na bilo koji sport i da bude vrhunski u tome i da ima predispozicije za bilo šta drugo i mislim da je tekvondo stvarno prava stvar. Saša Milić ispred tekvondo kluba Beograd, evo dakle, prošlo je skoro pola godine od 1. januara 2014. pa da čujemo neki vaš utisak vezano za prethodni period, kakvi su rezultati i da li ste ispunili očekivanja na ovim uvodnim takmičenjima? Pre svega zadovoljstvo nam je da smo vas ponovo ugostili u našem klubu. Pa u principu ono što smo najavljivali kad smo se videli prošli put, ispunili smo ta neke očekivanja. Bilo je to, da kažemo, neko nezvanično prvenstvo za mlađe kategorije u Nemačkoj, gde su postignuti neki lepi rezultati, zatim neke međunarodne takmičenja, Slovačka, Bugarska, sada je bila Budimpešta, očekuje nas sada za vikend i državno prvenstvo za pionire, sledeći vikend je tradicionalno međunarodno takmičenje Trofej Beograda i onda nas očekuje takmičenje u Karlovcu. U principu jesmo ispunili očekivanja, naravno i dalje treniramo nekim punim tempom, seniori takođe rade svoje, Jovana Petrović je sad završila učešće na evropskom, nažalost nije uspela da dođe do medalje, ali svi verujemo u nju i dalje i nadamo se da će naravno u nekom narednom periodu uspeti i to. Miloš Petković je 5. ili 6. godinu već za redom prvak države u formama. Takođe i za njega očekujemo da kada forme budu ušle kao olimpijska isto disciplina, da će i on uspeti da dođe do tih nekih najvećih mogućih rezultata. Što se tiče deci, dalje imamo otvoreni upis, dolaze nam i dalje novi članovi, stari članovi treniraju vredno, napreduju i u takmičarskom delu i naravno ovako u samom delu treninga i u svom nekom razvoju i u principu smo zadovoljni, naravno radimo puno parom i tako ćemo i nastaviti. Nema pauze, neće biti pauza ni za letnji raspust, treninzi će se održavati redovno, tako da to bi bilo to za sada.